Neće. Sve je ovo sranje, sve je ovo sranje, kad ne ideš, mislim, do Sokobanje. Sve je ovo sranje, sve je ovo sranje, kad ne ideš, brate, do Sokobanje. Da se odmoriš ti od ovog Beograda, koji je smorio mene lično. Nae, nae. Si negdje žure, si negdje jure, ali dok u Sokobanje niko ne ide, a u Sokobanji prazni hoteli, ali mora se plati u salati. Svi su na telefonu, kao da je džabe poziv, a u stvari jedan poziv menja sve, a drugi pozivi ne menjaju ništa. To ti kao kad vežbaš u teretani, oni kažu sat vremena, a ti vežbaš 5 sati i onda nema nikakvog efekta. Znači, ne razumem. Znači, kao kad se predeš, pa posle što si jeo, nije dobro. A kad jedeš malo, onda je zdravije. To ti isto kao kad devojku voliš, a ona tebe ne voli, a ti misliš da se oženiš njom, a ona neće. I onda, eto ti, uzgajao si džabe devojke kad nisu te volele. Nisu zratili ljubav. Naj. Rošule, viš ova žena sama. Viš, koliko žena ima sama. Ma neće odgovornost. Hoće da rošula, a neće da rađa decu. E, kad bude rodila dete, onda mora da gura dete s kolica i da ima i kolica. Još ako opadne točkić, pa mora da ga promeni. E, viš koliko ima tu. I mora da ideš u dispanzer. Da proveriš da li je dete zdravo ili nije, ili mu nešto fali. Fali! Zdravo. Kako je? Ovo, odjevode ovaj svet. Evo i ove žene, mjesto izađu na avalu, kad ste zadnji put žene išle na avalu? Vi ne znate više ni šta je to avala. To ti je, avala to je planina gdje ima onaj spomenik neznanom junaku. Ti moraš da budeš političar ženo da bi se popela, da bi odala poštu neznanom junaku, jer ovako kad radiš u pizzeriji, ne da ti šef izađeš iz te kancelarije. I samo kad dođu, oni samo kažu, aću pizzu, aću pamfrit, aću sok. Sve da mu daš, imaju mašina ova za neskafu. Aću neskafu, dao bi mu ja neskafu. Laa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 a
Da. Nije u redu, evo viš, neko je naručio već. Gladni bre. Gladna godina. Na, a kažu, nemaju šta da jedu, a cijela pista otišla, neće da se vrati. Kaže, koja se pista otišla, neće, niko neće da vrati pistu, hoće svi da pojedu i ne vraćaju. Viš kako su? Opasni su. Opasno poživa. Kako je to sve? Znači, ima naručene pice koje samo dođu ovi kuriri i oni nose na adrese. Braje! Nije ti lako! Ale, ale!